Če to zbunio zbog nas ili za malo... Zbog tebe. Dobro. Je li to strepsils ili šta je? Strepsils. Šta je sa grlom? Da, reklamiram ove... Ne, ne, nego pitam, jel se to štetilo grlo, jel se dobro provodilo, šta? Ne, to mi uvijek pred nastup pijem strepsils. Ono, kao ritual. I kad je grlo ok, i kad nije. A šta ti je još ritual pred nastup? Voda, Coca-Cola i mir. Kad kažeš mir, jel imaš sad mir? Kako je, pretpostavljam, kod kuće ne možeš baš da biraš, jel da? Ali to je najljepši nemir koji mogu da imam. To sam birao, zapravo. Ja, a ti teže sad da se odvojiš od njih kada nemiš? Naravno mi je teže sad, ranije ih nije bilo. Sad kad ih ima dve, naravno mi je teže. Ali imam za koga ovo da radim. Tako da, u tom smislu lepše. Vidimo onda večeras duž neke različiti žanrovi, ali oni najmlađi su popunili klubnik. I nastupaš, je tako? Ne znam kako je duže rekli, ja gledam da kod mene uvek što se mene tiče bude dobro i da ljudi budu zadovoljni i da ja budem zadovoljen kako sam uradio nastup. To mi je fokus već bez godine. Da li se plaši konkurencija ovo večera? Se stvarno jako konkurencija? Pa ne, pa mislim zašto ja radim, mislim svako radi svoje i mislim da za svakog od nas koji je kvalitetan na mjestu. Mislim, ja ne radim ovo godinu, dve dana, pa da bi se plašao, još dosta godina, ja radim ovo dosta uspješno, tako da ne plašim se konkurencije. Relja, kad se prisjetiš sebe iz perioda elitnih odreda, da li ti nedostaje taj period možda? Neki momenti iz prošlosti mi nedostaju, pa poneki iz tog doba, naravno, pošto je to bio prilično dug period, naravno mi neke stvari nedostaju. Ali ništa iz prošlosti, ne možda vratiš se onda čuvaš te sećanje, tako da neka od tih sećanja čuva. Sutra i tvoj kolega Vlada nastupa ovdje na tagu, da li znaš, ali ćeš doći možda da ga slušaš? Pa ne, zato što ja sutra radim drugo mesto. A da li misliš da je bolje to što ste se razdvojili, da je to više donelo vama uspeha? Mislim, to nije tema sada posle 7 godina, ali da ne mislim da je bolje, ne bi se razdvojili. Ali se dešavalo među vremenu da ideš kod njega na nastupe, da on dolazi kod njega? Pa nije, pogotovo što je on jako malo nastupao među vremenu, ko što znate, nije mu to neka primarna stvar. Generalno muzika, kad smo se mi rastali, nije njemu nešto primarno. Sa razliku od mene, meni jeste, tako da, eto, nisam. A da ti kažem, on je meni pre godinu dana rekao da postoji mogućnost da se obnovi saradnja makar i za jednu pesmu. Dobro. Jel imamo o nečemu drugom da pričamo sve nego elitnim odeljima? Moram da te pita, godinu dana sam gajila lažnu nadu. Nisi, ali to me u svakom intervju svako pita, pa evo i ti sad nisi me pitala ništa novo. Mislim, kao i svima do sada govorit ću ti, postoji verovatnoća, ali nije nešto što mi je trenutna ideja. Ideja mi je da i dalje radim svoju muziku, tu se najbolje osjećam. A kako komentarišiš to što je pojedinim tvojim kolegama u poslednje vreme su pesme procurele u javnost pre nego što su ih zapravo oni sami plasirali? Da li se možda to tebi nekada desilo i kako... To je neodgovornost. To je... Mislim, meni se to desilo 2010. zadnji put. Moraš da budeš računa o tom kom šalješ pesmu. U smislu šalješ pesmu samo ljudima u koji imaš poverenja, a ja imam poverenja u pet ljudi. Tako da, to ti je moja zvora. Ok, s obzirom na suglasnosti sa Teodorom Čuperovićem, s obzirom na suglasnosti sa Teodorom Čuperovićem, da li bi... Ok. Nije bila ni jedna. A ne te peljivo? Ne. Bilo je samo razmjena mišljenja različna. Ako misliš na DJ show, imali smo neka različita mišljenja i vrlo rado sam to, smo suprotili mišljenja, ništa drugo. A sve zarad dobrobiti kandidata koji sutra treba postanu velike zvezde, ništa drugo. Nema tu ni netrpeljivosti, ni ničega, ja te od ovog vrtu to doreca. Da li možda se desituješ? Vrlo možda. A s Nikolijom? Gledaš te mlade kandidate sada, koliko ti zapravo prolazi kroz glavu tvoj negde početak, ali da pričam o tome, samo onaj početak tipa srednje škole. Moj početak je potpuno drugačiji, ja sam muziku radio sam, pisao sam je na ulici, u autobusu, sam sam dolazio do nekih studija, bilo je drugačije. Oni sad imaju jednu drugu vrstu šanse koju niko na ovim prostorima nije imao, a to im ja i DJ omogućio. I u tom smislu je i meni bilo izazovno, ali mi je mnogo lepo da
gledam kako rastu i bit će mi mnogo drago kako sa 2-3 godine neko od njih bude veća, bitnija zvezda od mene da im gospodina taj skup. Kad sam te već vratila u to vreme, evo pročitali smo poslednje zapravo nešto što se dogodilo pre 14 godina u ovom nekom periodu. Da, ali neko kažem da pročitali ste. Ne, zapravo, hoću da ti kažem koliko takvi naslovi bacaju neku senku u smislu da si malo drugačiji momak bio, da si bio negde momak sa asfalta u tom periodu. Je li ima istine u tome ili si zapravo stvarno samo je tvoja muzika prosto i tekstovi su bili takvi? Pa nisam siguran šta me ti tačno pitaš. Ja treba da ti objasnim taj događaj koji se dogodio pre 14 godina, već sam ga objasnio, znači to nije bila stvar mog nezgodnog karaktera, nego nekog spleta okolnosti koji nije bio, kako bih rekao, nije bio, nisam mogu ja da ga iskrenu. Naletao sam na pogrešnog čoveka u pogrešno vreme, štitio sam rodarica, to je sve. Nisam bio ni bakat, ni uličar, ni ništa tog tipa. Da pričamo o ovom vremenu sad, izdao si album, pesme se ređaju, poslednja Dizajner, kako si zadovoljan? Zadovoljan sam pre toga, dve pesme s Devitom za 20-30 dana i nova pesma. Opet sam u nekom dobrom stvaralačkom momentu, kako je prošla korona, za vreme korone, ono, sedimo, nije bilo inspiracije, sad, ono, radili smo za kandidate pesme, radili smo za mene, sad opet radimo za mene, ono, u naletu smo neke dobre energije za stvaranje. Kad ste za Dizajnera, šta ste došao sa brendom? Pola kluba je obučeno večeras, tako da si? Pa brend je nešto što je nastalo u vreme korone, kada smo imali više vremena, sad imamo malo manje vremena da mu se posvetimo, ali svakako, s obzirom na to koliko ga ljudi vole, moramo da im se odužimo od time što će neka više proizvoditi, tako da bit će uskoro nekih novih stvari. Mislim, nije to planirano da bude biznis, nego više kao neka stvar koju će ljudi da vole da nose. Imam utisak da si ovako kroz izjave hladan, suzdržan, a videli smo i neke tvoje emotivne momente, pa jel se dobro poliraš, jel to maska za javnost ili... Pa mislim da svako ima više strana, više lica. Nemam ja razlog da dođem ovde da budem ni emotivan, ni tužan, ni da plačem. O tako, neko da odgovorim na vaše pitanje. A ovaj, kad sam emotivan, tad sam emotivan, kad sam tužan, tad sam tužan, kad treba da govorim na intervjue... A jel često plačeš? Relativno često. Kad si pozitivno, tako? Zbog čega? Pa zbog čega nije baš pitanje na koje bih ti odgovorio, ali zaplaka sam. Zadnjih mesta dana sigurno, jednom vapu. I samo nam još kaži, ko ćemo li videti Nikoliju večera s obzirom da je Beograd? Nikolija u Atini snima spot, snimala ga je cijel dan malo pre završila.